Da li ulaziš kroz zatvorena vrata? Zašto onda prelaziš prugu kada je rampa spuštena? Da li ulaziš u dvorište kroz otvor ispod zaključene kapije? Zašto se onda provlačiš ispod spuštene rampe na pružnom prelazu? Zašto misliš da si brži od voza? Pružni prelazi nisu izazov za hrabre i spretne. Poštuj propise. Ne igraj se životom. Agencija za bezbednost saobraćaja. Pomozimo srpskim porodicama na Kosovu i Metohiji. Pošaljite SMS poruku na 1033 i učestvujte u akciji Narodne kuhinje Jedan obrok, mnogo nade.